Dobroveče, poštovani gledalci, ovo je emisija U kadru. Dobroveče, Srbijo, vaša i naša gošća i u kadru ove večeri, Sanda Rašković Ivić, predsednik Demokratske stranke Srbije. Ja vam želim dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, još bolje vas našla i vas i naše zajedničke gledalce. Naravno, nalazite se na jugu Srbije danas. Kakvi su utisci? Obilazili ste Vranje, Vladičin Han, u Lebanu ste, pa idete za Leskovac. Da, evo, ja mnogo volim da dođem na jug, zato što verovatno i ja sam poreklom iz Dalmacije, a to jeste jug, pa mi je ovaj mentalitet jako odgovara, ali svaki put se rastužim jer vidim koliko je jug negde zapušten i zaboravljen, a konkretno ovo za Lebane, Lebane je jedna božja bašta, prepuna vrednih ljudi, ja vidim ovde plastenike, ljudi rade, trude se, ovo sve može da izgleda još mnogo bolje, da se još više proizvodi, da bude i poljoprivredna proizvodnja, da bude proizvodnja industrijska koja je vezana za poljoprivredne proizvode, velike otkupne stanice, hladnjače, ovo bi moglo sve da cveta i da liči na one najlepše delove, najbogatije delove severa Italije, jer postoji potencijal da to zaista bude tako. Kampanja nekako dolazi do finiša, zahuktava se, tek će biti nekako gusto naredne nedelje. Kako je ocenjujete? Kakav je njen tok dosadašnji? Da li je ona pozitivna, negativna ili kako za koga? Da, kampanja je izrazito negativna. Vidite, ona je jako prljava i ona je totalno besmislena. Jer mi nikad nismo, mi za sve vreme trajanja ove kampanje nismo imali prostora da sem, evo ovako kao kod vas, i ja vam se na tome zahvaljujem, možemo da govorimo o našem programu, o ekonomskom patriotizmu, o čemu ćemo sigurno večeras govoriti, da govorimo o ekonomiji, o socijalnim pitanjima, o raznim stvarima, a još manje da ukrstimo svoje stavove sa stavovima ljudi iz vladajućih stranaka. Znači, nikad nije u poslednje 4 godine bilo ni jednog TV duela između Aleksandra Vučića i nekog iz opozicije, između Ivice Dačića i nekog iz opozicije. Uglavnom, sve ono što pišu novine, naročito neke novine tabloidnog tipa, tipa Informera ili, nažalost, i Pinka koji ima frekvenciju nacionalnu, sve je to samo provlačenje kroz blato, užasno jedno blaćenje, neistine, vađenje iz konteksta. Kad nekom pomenete da je izmislio, da je otvorio fabriku i nova radna mesta, da je obećao 100 milijardi evra investicija, a te su investicije minimalne, da nije dobro da bude ovakav zakon o radu i kažete kakav zakon o radu predlažete, zakon koji više štiti radnika, kad govorite o tome da treba više sarađivati sa Rusijom, napraviti evo ovde u Lebanu i posvuda po Srbiji gde su poljoprivredni krajevi, hladnjače, otkupne stanice, onda se odgovara tako da se meni izmišljaju neke priče o Oluji, o Srebrenici, smeta moja bunda, smeta moja frizura, smeta to što imam štikle, potpuno neke irelevantne stvari i izmišljotine koje su garnirane zajedno. Da se vratimo mi onome što se našlo na meti kritike mnogih medija, vezano za Srebrenicu i za vaše izjave. Pokušavali ste da demantujete puno puta, a nekako na svaki vaš demanti bila je nova prozivka. Nova prozivka i stalno se vrti isto. Vidite, ja sam ponovila samo ono što je rekao Međunarodni sud pravde. U toj emisiji u kojoj je bilo i ljudi iz Zagreba, ovaj famozni Letica koji je montirao onaj čuveni fonogram između Tuđmana i mog pokojnog oca, gde je moj otac rekao Srbi su lud narod, tu je isto izvučena rečenica iz konteksta i evo meni se desilo upravo da s tim Leticom imam nešto slično. Znači, bio je jedan čovek koji je Bošnjak, musliman, bio je Letica, bila sam ja i bila je priča o tome kako je Bosna i Hercegovina tužila Srbiju za genocid i kako je Međunarodni sud pravde
u Hagu, to nije ovaj tribunal za ratne zločine, nego Međunarodni sud pravde, dosudio da Srbija nije kriva za rat i nije kriva za genocid, sem u Srebrenici u kojoj Međunarodni sud pravde je dosudio da ga je bilo. E sada, ja sam ponovila ono što je rekao Međunarodni sud pravde i odmah posle, možda tri rečenice, dodala da je Međunarodni sud pravde, nažalost, zaboravio na 3585 srpskih žrtava za koje znamo ko ih je ubio, to su bile trupe Nasera Orića, i sad dalje sam nastavila u tom pravcu da govorim pre svega o srpskim žrtvama i o tome da smo mi zaboravljeni od tog istog Međunarodnog suda pravde. Ali vadi se samo ta rečenica. I to vade mediji koji su Vučićevi, a oni potpuno zaboravljaju, odnosno neće da kažu da ja nikad u životu, znači mene optužuju za taj genocid u Srebrenici i da je to moj stav, a ja nikad u životu nisam bila u Potočarima, nego svake godine idem u Kravicu i Bratunac, a Vučić ne dolazi u Kravicu i Bratunac gde je pomen srpskim žrtvama, nego ide u Potočare gde je pomen muslimanskim, odnosno bošnjačkim žrtvama. Prema tome, to je jedno onako strašno podmetanje, ali to valjda čovjek mora da trpi, iako to naravno mnogi ljudi i veruju, nemaju ljudi vremena da gledaju gde ja idem, ali mogli bi da znaju gde ide Vučić i mogli bi da znaju da on dolazi u Potočare i mogli bi da znaju da je on dao Srebrenici 5 miliona evra, pa što nije Lebanu dao 5 miliona evra da se razvije? Na meti kritike je i vaš koalicioni partner, Boško Obradović. Da, i tu često. Mislim, i DSS i Dveri su na meti kritike. Evo, imali smo čak i podmetanje, odnosno hakovanje sajta na kome je prikazana Srbija bez Kosova. Naš spot sa Srbijom bez Kosova, kao eto, mi smo priznali Kosovo, taman posla. Ovi koji potpisuju briselske sporazume i uvode Srbiju u NATO, odnosno NATO dovode u Srbiju, nama to predbacuju, a u stvari neka pogledaju sami sebe šta rade i kako rade. Zašto, recimo, nema na Kosovu sada lokalnih izbora? Zato što su oni izvukli sve srpske institucije sa Kosova i Metohije. Nema tamo više ni jedne srpske institucije, tamo ima Srba, ali nema institucija Srbije. A suština je da na našoj državnoj teritoriji ostanu institucije Srbije, a ne šiptarske institucije. Kakva je situacija na terenu? Obilazite čitavu Srbiju. Shodno tome, šta vas najčešće pitaju građani? Ljudi jako teško žive, posla nema, vlada bela kuga. Najviše me ljudi pitaju oko poslova za sebe i oko posla za svoju decu. Jer deca odlaze iz malih gradova u veće, iz većih gradova u inostranstvo, i to je taj put bez povratka, i to su najčešće teme oko kojih se ljudi zadržavaju sa svojim pitanjima. Mnogi, naravno, pitaju koje bi bile mogućnosti saradnje sa Rusijom u ekonomskom smislu, i ljude, ipak moram da kažem, zanima još uvek i tema Kosova, tema Evropske unije, šta Evropska unija donosi, šta odnosi, kao i NATO pakta. Narod naš je ljut na NATO pakt s punim pravom i ne želi da se približava NATO paktu, i to zaista onako je nešto što ne izaziva aplauz kad se pomene NATO. Znači, tu se ljudi brinu hoće li nas ovi uvesti u NATO ili neće, ali ipak glavna tema jeste posao, glavna tema jeste standard građana. Takođe su važne teme zdravstvo, mogućnosti lečenja, plate i penzije, naročito penzije. Tako da, eto, to su te teme. Mi, naravno, ja na sve te teme imam odgovore, jer mi ih imamo u našem programu. Upravo spomenuli ste program Ekonomski patriotizam. Šta je osnova tog programa? Osnova programa ekonomskog patriotizma jeste forsiranje, odnosno davanje prednosti domaćim proizvođačima, domaćim poljoprivrednicima, domaćim zanatlijama, domaćim preduzetnicima, a ne strancima.
300 miliona evra je Vučić i njegova vlada su opredelili za investiranje u strane investitore, odnosno za pomoć stranim investitorima. Za svako radno mesto strani investitor dobije između 7 i 10 hiljada evra. Ne plaća porez, dobija teren gratis, ponegde i infrastrukturu, tako da su to uslovi koji su potpuno nepravedni u odnosu na naše investitore i mi smatramo da taj novac od 300 miliona evra mora da bude prebačen na domaći teren. Recimo, evo, ja sad vozim se i gledam ovo more plastenika i ovih vrednih ljudi, šta bi bilo kad bi svakom seoskom domaćinstvu, ne po zaposlenom, nego po domaćinstvu, se bespovratno dalo 10.000 evra. Koliko bi tu mogla još da se ojača proizvodnja, da se sve to podigne? Mi smatramo da, pogotovo kod poljoprivrede, jer mi jesmo poljoprivredna zemlja, znate, mi moramo da imamo određene, to takođe u našem programu stoji, određene sektore u ekonomiji. Jedan od nacionalno značajnih sektora je poljoprivreda. Pored toga je energetika i metaloprerađivačka industrija. Za poljoprivredu, znači pored toga što mi treba da stimulišemo mlade bračne parove koji žele da žive na selu, da ih stimulišemo novčano, da pomažemo poljoprivrednika tako što ćemo mu regresirati gorivo. Mi smo jedina država koja ne regresira gorivo za obradu zemlje. Jel? Mi imamo minimalne i sad već i još i smanjene i tako minimalne subvencije. Jedan Nemac ima 500 evra, do prošle godine je bila subvencija 50 evra po hektaru, a sada je ona još više pala i mislim da iznosi nekih 30 evra. Subvencije treba bitno da se povećaju da bi mi mogli da uđemo u tu trku sa strancima i da budemo konkurentni i u Evropskoj uniji, ali isto tako i na tržištu, velikom tržištu Ruske Federacije. Pored ovoga, ljudi treba da im država pomogne da se udružuju u kooperative, odnosno zadruge. Te zadruge nisu one iz 45. To su zadruge po kojima je Kraljevina Srbija bila poznata još 1900. godine, a i kasnije između dva rata. Tako je. Tako mi možemo da postignemo tri stvari koje od nas, evo konkretno, Rusi traže. To je kvalitet koji već imamo, ali kvantitet i kontinuitet mogu da se postignu samo udruživanjem u kooperative. Kooperativa proizvođača jagoda juga Srbije. I onda to je zajednica svih onih koji proizvode. Potom treba, naravno, iz agrara razvijati i prerađivačku industriju hrane, koja je jako bitna. Gde imate i to, vi morate da imate proizvodnju poljoprivrednih mašina. Mi smo bili država koja je poznata po tome, pa pola Afrike i danas i pola Južne Amerike i jedan deo Azije imaju još uvek naše traktore. Mi moramo da obnovimo i tu industriju. I sa tim obnavljanjem industrije, velike i male, i ove metalske, mašinske, koja je vezana za ovu poljoprivredu, automatski se podiže nivo u Srbiji, nivo i standard i ekonomija. Pored ovoga, energetika je jako važna. Mi moramo energetiku da povežemo sa ekologijom i da zaista iskorišćavamo u našoj zemlji sve one resurse koje možemo. Od sunčeve energije, mi smo bogati vodama, može i to. Evo, Kosovo, zašto mi stalno pričamo o Kosovu? Pored ostalog što je to naša državna teritorija i kolevka naše crkve i države. Tamo imamo 75% rezervi uglja. Znate, Kinezi dolaze u Kostolac zbog 3%, a sad tamo imamo 75%. Pa nisu slučajno došli stranci i međunarodna zajednica, došli su da imaju Bondsteel kao bazu i da mogu da koriste sve te resurse, i srebro, i zlato, i sve. Malo čas kad ste govorili o zadrugama, o poljoprivredi, u tom kontekstu
oštri ste kritičari i vi, a i stranka vaša, pa i koalicija sa kojom ste, protiv zakona o poljoprivrednom zemljištu. Da. Šta za vas je pogubno u tom zakonu? Za nas je pogubno pre svega nešto što je vezano za ovaj SSP, a to je prodaja državnog zemljišta strancima. Mi imamo 500.000 hektara državnog zemljišta koje će od 2017. godine, ukoliko nastavimo put u Evropsku uniju, morati da bude prodato strancima. Pored ovoga, mi imamo tu i priču o kombinatima. Kombinati su, evo imamo recimo, imamo PKB koji je pored Beograda, ali imamo i kombinate širom Srbije koji su zatvoreni, Servo Mihalj i ostali i po jugu Srbije također neki manji, ali koji ne rade i koji su potpuno propali. To je također predviđeno da ide na doboš, da se opet prodaje strancima, da ta zemlja pripada njima ili tajkunima. Mi smatramo da, jer pazite, tajkun kupi, zaposli. On posle može tu zemlju da proda bilo kome i opet da je proda strancu jer je to njegovo privatno vlasništvo. Ako vi imate garsonjeru ili ako imate vilu od 3000 kvadrata, vaše je pravo da je prodajete kome god hoćete. Međutim, ovo je ipak zemlja koja je... Ukoliko vas dobro razumem, protiv toga kad bi se to dalo u zakup, ali protiv prodaje decidirano... Izrazito smo mi protiv prodaje, izrazito. Zakup može, najbolje bi bilo kada bi ljudi koji žive od poljoprivrede mogli da imaju vrlo povoljne male zakupe i da se tu napravi jedna na tom mestu, eto, kooperativa koja bi tu nešto proizvodila. Znači, to je naša glavna zamerka. Mi bi želeli da se budžet, da se zapošljavaju ljudi, da se puni budžet, da budu naši stručnjaci, naši vlasnici i da to je jedini način da raste i sama ta, da raste i sam taj kombinat, odnosno sama ta zadruga, a i da ostane uvek u srpskim rukama i da se novac sliva u budžet. Jer vidite, mi mislimo da poljoprivredu treba, kao i privredu u ostalom, treba da prati formiranje razvojne banke. I ta razvojna banka koja treba da bude u našim rukama mora da daje vrlo povoljne kredite. Kredite za poljoprivrednike, kredite za privrednike i da kupovinu zemlje prate povoljni krediti i da naši srpski domaćini to kupuju i neka kupi njih 50-orica. Odlično je, tim bolje. Bolje nego da kupi jedan. I neka proizvode svi zajedno. To je ono što mi predlažemo. Izraziti ste i euroskeptik, a i u osnovi političkog programa DSS-a je euroskepticizam. Međutim, opet i tu se ograđujete, vi niste protiv saradnje sa Evropskom unijom, ali ne po svaku cenu i više ste za integraciju s Rusijom. Da li samo ekonomsku ili vojnu? Ne integraciju. Mislim na saradnju. Mi smo apsolutno protiv bilo kakvih integracija i mi smo za slobodnu i nezavisnu Srbiju i mislim da ona može takva i da ostane. Što se tiče Evropske unije, naravno da mi niti smo protiv unije, niti smo protiv Evrope. Mi smo protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju jer mi mislimo da je to jako loše za njen suverenitet. Vidite da se traži Kosovo, sutra će se tražiti Raška oblast, Sandžak, pa će onda i jugo ovde doći u pitanje o Vojvodini. Da ne pričamo, pa onda istočni delovi zemlje na nekoga ko je ranjen, znate, tu se lešinari odmah skupljaju. To je jedna stvar. Druga stvar, Evropska unija preko Međunarodnog monetarnog fonda, koji je jedan posrednik između Brisela i Beograda, traži od nas niz stvari koje su loše po Srbiju. Traži, recimo, tu prodaju zemlje, jer je to... a to je u ostalom piše i u SSP-u,
traži da se prodaju sva značajnija preduzeća. Mi smo odbranili prodaju Telekoma, jer prodaja Telekoma bi bila katastrofa. Pazite, to je zaposleno 100.000 ljudi preko malih ćerki firmi gde se repromaterijal za Telekom kupuje od srpskih firmi. Kad bi došao Nemac, sigurno bi kupovao od nemačkih firmi, ne bi kupovao od srpskih. Telekom je firma koja preko svojih naučnih projekata, odnosno potpomaže naučne projekte u našim institutima Vinča i Pupin. Naši mladi ljudi ipak mogu ovde da ostanu, naši mladi inženjeri, da se bave naukom, da se bave inovacijama. Ako bi došao Nemac ili neko drugi, on bi u svojoj zemlji pomagao jedan takav institut, neki Max Planck, sigurno ne bi Pupin. I da ne govorimo o bezbednosnom aspektu vojske i policije koji se sporazumevaju preko baznih stanica, antena i toga. E sad imate elektroprivredu, imate vode, imate lekovite banje, imate rudnike, traži se opšta rasprodaja. Smanjenje plata i penzija, povećanje struje, to je sve rezultat pritiska Međunarodnog monetarnog fonda koji kaže morate zakrpiti rupu u budžetu. Zakrpit ćete je tako što ćete uzeti te pare od ljudi, zakrpit ćete je tako što ćete povećati cenu struje, povećati poreze. Prema tome, mi smatramo da je jako loše za Srbiju taj ulazak u Evropsku uniju, jer to direktno udara po džepu građane, direktno utiče na naš standard. Ta priča o tome, Evropska unija donirala toliko, ovoliko, vidite, ja uvek volim da kažem, napravili su preko NATO bombardovanja 100 milijardi dolara štete, a onda kad su dali 10 milijardi dolara, misle da su uradili ne znam šta. Ali tih 10 milijardi dolara, verujte, nije video narod. Jedan deo je, nažalost, zloupotrebljen od strane nekih naših političkih elita. Drugi deo, veći deo para, su opet oni podelili u platama, jer su pravili seminare, angažovali razne konsultantske kuće koji imaju ogromne, oni imaju ogromne honorare. Znate, njihovi honorari za jednu stvar se plaćaju u desetinama hiljada evra, pa i stotinama hiljada evra. Tako da mi tu kao država uopšte nismo mnogo dobili. Mi se zalažemo za to da mi trgujemo, da mi sarađujemo i sa Evropskom unijom, bilateralno, sa zemljama Evropske unije, Italijom, Nemačkom, zašto ne, to su bili naši partneri i verujte, ja kao bivši ambasador iz Italije mogu da vam kažem da mene niko od privrednika nije pitao jel mi ulazimo u Evropsku uniju ili ne ulazimo, nego me je pitao dokle će trajati naš sporazum o slobodnoj trgovini sa Rusima, jer to njih zanima. Pogotovo sad, onda još je Evropska unija mnogo izvozila u Rusiju slobodno, ali je 25% carina. Koliko koristimo taj sporazum? Mi ga ne koristimo uopšte i to je ono što je najstrašnije. Mi ga ne koristimo, verujte, meni su neke moje kolege ambasadori rekli da bi oni menjali članstvo u Evropskoj uniji za jedan takav sporazum, jer se tu dobija ogromna mogućnost, jedno veliko rusko tržište koje je trošadžijsko i željno svega i svačega. Tako da, evo, Vučić je uveo tihe sankcije Rusiji. Zašto tihe sankcije? On nije formalno stavio sankcije Rusiji, ali nije ništa učinio da se izvoz u Rusiju poveća, on je mogao da se poveća, verujte mi, 20 puta. Samo da je pustio investicije, da je dao malo injekcije umesto ovo što deli ovih 10.000 evra, da je dao malo injekcija našim poljoprivrednim proizvođačima, prehrambenim proizvođačima, proizvođačima robe široke potrošnje, cipela. Evo, on je otvorio Geoks, lepo. Ali zašto je Geoksu dao 10.000 po radniku? Pa mogao je da da nekim malim firmama koje su nastale iz Koštane, koje su proizvodile i proizvode cipele da izvoze i oni na tržište Ruske Federacije. Isto tako i za odeću, za sve, praktično za sve. Jedino što on radi, moli da Fiat može da izvozi u Rusiju. Ali vidite, on moli za Fiat koji je 67% italijanski, a samo 33% naš. A vrlo dobro zna da je Berlusconi zajedno sa Putinom otvorio fabriku
Fijata, mnogo većih, luksuznijih, onih kakve Rusi vole da voze blizu Petrograda. E sad, a on ovde lobira za Fijat umesto da lobira za neke naše firme koje bi mogle da izvoze u Rusiju. Na samom smo kraju razgovora, kakvi su rezultati trenutno, kakva istraživanja su sprovedena i koliko verujete određenim kućama koje vrše ta istraživanja i kome u stvari verujete? Ja se smejem zato što ja većinu tih kuća nazivam Vučićevim dvorskim istraživačkim kućama, jer one obično daju one rezultate kakve Vučić želi da čuje. Uglavnom je on negde na 50, između 49 i 52%, što je nemoguće s obzirom na to kako diše narod i koliko su ljudi ljuti zbog situacije u kojoj se nalaze. A s druge strane, nas stalno drži negde tako na 5, 1, 5,5%. Tako da ljudi kažu, ma ovi su jadni, ovo ne treba im davati ni glas, možda i padnu ispod cenzusa, oni ne mogu ništa da urade. Mi smo radili neka naša istraživanja, po tim istraživanjima smo bili na 9,5. European Journal nas je našao na 9,2, a Vučića je našao na 35%. Mi se nadamo, ako budemo uspeli da izvedemo sve svoje glasače, simpatizere, da ljude ohrabrimo, da ih oslobodimo straha, jer nema straha onda kada se zađe iza paravana i da ne treba zaista tom strahu podlegati koji širi Srpska napredna stranka po celoj zemlji. Mi se nadamo jednom solidnom dvocifrenom rezultatu od 10%. Znate, nama što se tiče Republike nije cilj vlast pod svaku cenu, jer mi imamo neke svoje principe koji se bitno razlikuju od političkih principa svega onoga što se nalazi sada na političkom nebu Srbije. Ali ono što je bitno jeste da barem polovina Srbije dobije svoje predstavnike, da se čuje glas protiv ulaska u NATO, da se čuje kritika oko Evropske unije, da se čuje kritika oko zakona koje nam Evropska unija onako samo transponuje i šalje nama, a to uopšte ne odgovara za našu zemlju. Da se čuje kritika oko tretmana Kosova i Metohije, oko ekonomskih tema, oko socijalnih tema koje su potpuno zanemarene u našoj državi. Mi želimo da budemo takva opozicija i glas, eto, te polovine Srbije koja drugačije misli od Srpske napredne stranke. Često se čuju mišljenja poslednjih dana u javnosti, pa i na mitinzima vladajuće stranke, da će se ujediniti opozicija kako bi srušila aktuelnu vlast. Sad ću vam postaviti pitanje, da li kontaktirate možda sa Demokratskom strankom, sa Radikalnom strankom, sa SDS-om? Da li ste imali neke kontakte? I da li imate vi takvu viziju daljeg razvoja Srbije? Mi smo imali kontakte sa nekim od stranaka opozicije samo oko organizovanja fer i poštenih izbora i oko skidanja medijske blokade. Kao što vidite, medijska blokada se jako teško skida. Vama još jednom hvala što ste me pozvali u studio da mogu da malo govorim i o našem programu i o našoj politici. Inače, mi ne kujemo nikakve planove da Vučića srušimo, ali stalno vlada u društvu ta jedna panika koja se širi, a koju naravno širi Vučić sa svojim medijima, to su Pink, Informer i njima slični, da će premijera ubiti, da će ga skinuti opozicija, da će biti strašno ako on ne pobedi, da neće se deliti plate ni penzije. Verovatno neće ni sunce izlaziti, neće ni meseca biti ako on ne pobedi na ovim izborima. Znači, to je jedno stvaranje jedne panike u društvu i stalno kreiranje vanrednog stanja. Zašto? Zato što se Vučić u tom vanrednom stanju fantastično snalazi. I tu je on veliki majstor. On u normalnoj situaciji, kad je sve mirno i kad čovek treba da ga pita, dobro, gospodine predsedniče vlade,
dajte nam vaše rezultate, gde su investitori, koliki je izvoz, koliki je brutodruštveni proizvod, kakve su plate i penzije ljudi, koliko ste mladih ljudi pomogli, šta je sa belom kugom, šta ste tu uradili. On naprosto samo kupuje vreme, kreirajući redovne vanredne izbore, jer mi već imamo redovne vanredne izbore, i kreirajući to stanje da je on u nekoj velikoj opasnosti. A to je zato što je on jako samoljubiv čovek i njemu svaka kritika, on to odmah shvata lično, on to ne shvata kao političar koji kritiku treba da primi tako da popravi svoje delovanje, ali on je to prima odmah, neko hoće da ga zbaci, neko je protiv njega, svi ga mrze, ne radi se tu o ljubavi i mržnji. Znate, ja imam muža kući da ga volim, ne treba mi Vučić ili bilo ko drugi da ga volim. Tako i on bi trebalo da ima koga voli, ne treba narod da ga voli. Narod treba da poštuje njegov rad i poštuje njegove rezultate. A njegovi rezultati zaista nisu za poštovanje. Postavit ću vam poslednje pitanje. Na lokalu, da li ste dali mogućnost DSS-u da sklopi koaliciju po svom nahođenju, zavisno od lokalnih uslova? Da, vidite, lokal to je nešto sasvim drugo. Lokalne teme su uglavnom komunalne teme. Lokalne teme su fiskulturna dvorana, kanalizacija, radno vreme doma zdravlja, vrtić i tako. Znači, to su apsolutno komunalne teme. Tu treba ljudi da se po afinitetima negde združe, vide s kim mogu da rade, za koga misle da najbolje može da radi za njihov grad ili opštinu, i to nema nikakve veze sa ovim velikim državotvornim temama po kojima je Demokratska stranka Srbije poznata, ali zaista ja sam sigurna da će naš odbor u Lebanu i te kako plasirati ideje, evo, ekonomskog patriotizma kao nešto što bi bilo dobro za opštinu Lebane, jer to zaista kao da je crtano za opštinu Lebane. Eto. Što znači opšti interes iznad svega, kada je u pitanju Lebane. Apsolutno. Ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru. Hvala. Poštovani gledalci, vaše i naše gošće ove večeri bila je Sanda Rašković Ivić, predsednik Demokratske stranke Srbije. Ostanite i dalje sa nama i uz nas. Prijatno večer.